Postoje stvari čija se vrednost ne može meriti. One zavise od vas, vaše duše, vaspitanja, odnosa prema ljudima i prema poslu. Mnogo puta smo vam predstavljali uspešne i kreativne ljude. Ova dama koja sa radošću odlazi na svoj posao u 8. mesecu trudnoće pokazala nam je kako kreativnost ne zna za granice i kako i svet lako može saznati za vas. Ona je Jana Savić-Rastovac, kreativni direktor u jednoj od najvećih marketinških agencija kod nas. U vreme kada je sve devalvirano, sve manje onih koji se raduju kada idu na posao i koji su zaljubljeni u ono što rade. A baš jedna od tih retkih je naša sagovornica Jana Savić-Rastovac, kreativni direktor u jednoj od najvećih agencija u zemlji. A šta tačno radi kreativni direktor? Kreativni direktor je jedno od, po meni, najlepših zanimanja koja je ova moderno vreme donelo. Kreativni direktor je, jezikom prostim rečeno, neko ko je zadužen za sveukupni kreativni izraz onoga što gledamo na reklamama. Dobrodošli na moje imanje. A pošto ovaj posao živi od ideje, da li je ovo novo vreme donelo pored krize morala, identiteta i one ekonomske i krizu ideja, ili dobra energija, pamet i kreativnost uvek nađu put? Ja mislim da kriza ideja ne postoji, da su dobre ideje svuda prisutne. Ja mislim, prošli smo, ja se bavim mojim poslom deceniju, otprilike, pa sam prošla od prvog razreda do fakulteta, tako da nazovem taj put. Mislim da je čak i ovo vreme recesije i krize, gdje nekako kad se čovjek stisne u neke okvire koji su malo uži, da vas neko stavi u malu sobu i vi morate da nađete zadatak da to ne samo, to pospešuje kreativnost, ona je ni na koji način ne ograničava. A u digitalnoj eri dobra ideja skoro da ne zna za granice. I mislim da nam to digitalno doba daje priliku da se izrazimo. I neko je rekao, ja ga rado citiram, zaboravila sam ko je, ali rekao da, mislim, da je internet, doba interneta donelo jednu od najvećih eksplozija kreativnosti u istoriji čovečanstva. Ja se s tim slažem. Znači, danas svako uz pomoć mobilnog telefona, aparata dobro, može da napravi mini film, može da prikaže svoju ideju, može da napravi neki kućni mali brend, znači neke kućne radinosti, može da postavi to što je on radio na Facebook, da se to podeli sa prijateljima, može da nađe sebi neki dodatni. Mislim da je sad izgovora sve manje za onoga ko stvarno hoće da bude malo hrabar i da se upusti u to. Zahvaljujući internetu nema više prepreka, komunikacija je maksimalno pojednostavljena, a naš rad, ukoliko je dostupan online, može nas predstaviti svetskoj stručnoj javnosti. Upravo to se desilo Jani. Pozvana je da žirira na jednom prestižnom međunarodnom takmičenju. U kancelariji došao je mail s onim slovima, mi ih svi nazivamo kinetskim, jedna gospođica fina je napisala mail, dobar dan, ja sam ta i ta, ja sam predstavnik festivala Ed Stars iz Busana u Koreji i mi smo vidjeli vašu biografiju na internetu, među vaši radovi, vaše preporuke, preko LinkedIn profila, preporučili su nas i neke preporuke kolega, dakle dobili smo i želeli bismo da vas pozovemo da širirate festival u Koreji. A izazova uvek ima. Važno je samo da sledite svoju intuiciju i ne izneverite ideje koje vas vode.